Poštovani gledalci, mi se nalazimo u drugom delu studija, što svakako znači da smo spremni za naredna gostovanja. Naredni gospodin koji će pričati o svojoj karijeri, ali i predstojećoj turneji, je jedan od obožavanijih članova žirija Zvezde Granda. Ukoliko ne znate o kome se radi, ja ću reći da je on ima iza sebe dugogodišnju karijeru i da je poznata i pitaću ga šta najviše voli da istakne kao harmonikaš, kao aranžer i kompozitor i producent. Dakle, u narednim minutima razgovaramo sa gospodinom Draganom Stojkovićem Bosancem. Dobar dan i dobrodošli. Dobrodošli. Kako ste danas? Da li ste u elementu? Pa jesam onaj, meni ovako volim kad kiša provali, onda sve kostobolje prestane da bole. I pred kišu je teško, ali sad sam kao ptica. Ali ja mislim da se vi vrlo radujete zato što vas očekuje snimanje nove emisije Zvezde Granda. Da, to je posebno. Mislim da vam je to omiljeno, prosto ovakvom kišnom danu da radite, ima li šta lepše? To je divota, nema gde da se šeta, to je prava stvar. Upravo ste. Ono što je najbolji povod vašeg današnjeg gostovanja je predstojeća turneja po Americi. Da li su koferi spremni i kada se kreće? Koferi još nisu spremni, ali ja ću krenuti 28. ovog meseca, novembra, idem za put Detroita, a moja čerka Aleksandra Džiđa, ona će 21. to znači sutra na nje ići i sa nama ide jedan klavijaturista, odličan iz Sarajeva, i pevač Armin Bjedić, koji je ovdje kao pod embargom, ali eto ja ga rekao. Nema veze, šalim se. Ne, to je odličan jedan pevač, odličan pjevač. I idemo u organizaciji Nervina Lokvančića, jednog divnog momka koja lično nisam video, ali sam ga preko telefona čuo i učinio mi se onako dosta gotivo. I vaš četvoro sve vreme, je li tako? Naš četvoro, kuće te više, pa to je ekipa. Znam da ćete za odvajati voditelje, mi smo to ne znate. Voditelj bi mogao, to ste u pravu. Ali muški voditelj. Dobro, sad da ne bude voditeljica. Moglo bi i voditelj i voditeljica, onda bi ekipa bila ona potpuna i po mogućnosti da pevaju. Ako ne znaju, ništa. Ne vredi, ne muzikalne, ne vodi. Po koji put vi idete u Ameriku? Ja sam išao jedno 4 puta prije 1992. godine, a onda kad je rat izbio, vi ne znam da li ste bili rođeni tada ili ne, kad je rat izbio, onda je bilo ponižavajuće ići pred te sve ambasade zapadnih zemalja, a također i Rusije, čekati vize pod takvim ponižavajućim okolnostima da sam ja odustao i evo sad posle, znači 88. 7. 30 godina. Pa 30 godina nisam mogao sebe poniziti baš do te mere da možda je neko bogat, ali me ne može ponižavati. Eto, toliko nisam, toliko sam sebi mogao da priuštim da ne stojim baš u redu trećih ljudi treće kategorije, tako da sad smo već dobri. I kakav je sad? Sad smo dobri, dobri. Ljubaznost je na nivou u američkoj ambasadi. Sad se volimo. Vidite i ove različite reklame koje promovišu naše uspešne građane koji su živjeli u Americi. Pa da. Tako da su valjda tek sad shvatili. Ali nikad nije kasno. Pa da vam kažem, nisu svi za sve krivi. Da. Da. Shvatit ćemo na pravi način. I kakav je sada osjećaj posle 30 godina otići? Pa da vam kažem, u mojim godinama jedino sam napravio grešku što nisam poveo svoju suprugu i stavio jedan od prvih uslova koji će mene tamo da opsluži u smislu da mi dohvati terapiju. A Džiđa? Džiđa će to... Je li vas slušao? Džiđa sluša odlično. Džiđa je fenomen. Dok se ne naljuti. Onda ne govorimo celi minut i onda opet pričamo i tako. Pa to je normalno. To je taj odnos između majke i čerke. Između oca i čerke. Ja sam i majka. Možete me slobodno nazvati majkom. Pa dobro. Zašto da ne? Ja sam se više puta pitala kada ste delili različite savete u žiriju Zvezdama Granda i znam da ste vi čovek bez lake na jeziku i da uvek kažete onako iskreno, ali dobronamerno. Je li se to često dešava i u vašoj kući u odnosu sa Džiđom? Da vam kažem, u javnosti čovek može da se prikriva do izvesne granice i posle toga vrlo često pogreši i otkrije se.
Ja onako kakav sam kući i kakav odnos imam na ulici, pomenuo sam kuću, u društvu, u kontaktima sa raznim ljudima raznih profila, takav sam i ovdje. I zato sam na neki način prepoznatljiv po tome. I omiljeni. Znači, imam dva obraza, ali jedno lice. Da, narod voli tu vašu prirodnost, spontanost. Pa da vam kažem nešto. Ja nisam se oslanjao na taj princip da li će me narod voleti ili ne. Ili ja, kako mi u žargonu kažemo, ne tezgarim, odnosno nema mnogo nastupa i to nije bila moja preokupacija u celoj toj mojoj muzičkoj karijeri, nego sam se bavio producentskim radom, to je ono na početku, da li sam producent, harmonikaš i tako dalje. Ja znam da, sad se izvinjam što vas prekidam, ne volite to pitanje, šta vam je draže? Ne, nema draže. To je sve jedno koje se prožima jedno kroz drugo. Jako je dobro da završimo ovu prvu priču. Šta sam ono pričao? Ne, ne, šta sam pričao? Za dve žene plavuše i onda vas jedna pa druga prekida. Šta sam ono pričao, da. I takav sam, kakav sam u društvu, takav sam i na televiziji. Nema maske, to hoćete da kažete. Nemam, kažem, dva obraza, jedno lice imam, nemam dva lica. I tako da, to je narod valjda prepoznao ta... I mogu vam reći, nekad sam se ja užasavao toga, ali prija to ponekad. Naročito kad pogrešite u saobraćaju, prepozna milicija. Pa nekad učini, nekad izađe u susred da platim pola kazne. A nekada ne platite ništa. A nekad celu. Ne, ne, nekad celu. Ali Džiđo isto tako prihvata vaše kritike, onako prećuti ili se ipak... Burno reaguje, ali prihvati. Dobro, ona meni deluje da onako temperamentna pa da... Pa jest, ona je ono, fina je. Fine, da. Htjela sam da vas pitam pre nego što poslušamo jednu muzičku numeru, ali najavimo tačno gdje ćete biti tokom vaše turneje. Malo pre ste spomenuli da ste se čuli telefonom sa tim gospodinom i da vam deluje da je okej. Kako birate kandidate kojima ćete vi biti mentor? Dakle, da li je to važno... Ja sam jednom objasnio, ali to su isekli iz emisije jer su smatrali da je to nije zgodno. Ja se ne osjećam mentorom, jer sama reč mentor znači biti profesor na fakultetu, imati svoju katedru i imati za đake studente koje će provoditi kroz godine školovanja i tako dalje. Niti smo mi profesori, niti su oni studenti. Ali ja bih rekao više da smo mi starije kolege, pomagači, savjetodavci, mlađoj raji koja će pjevati. Ali dobro, nekako to zvuči... Mentorstvo zvuči onako bogato, a naročito za pjevače. Pjevači su, znate kako su pjevači? Pjevačima da date pun avion putnika i da kaže evo kamera snimamo uživo, bit ćete na televiziji, dok ne sunovratite avion jer ne znate ga spustiti, oni bi rekli, hoće li biti i to, hoće, nema veze, vozimo zajedno s putnicima. Znači, ne bi se, prosto ja se opirem nekad nekim stvarima. Vrlo sam alergičan na lažno predstavljanje. I tu znam burno reagujem. Kako prepoznate da se neko lažno predstavlja? Pa evo, ja sam prvi rekao da ja se ne osjećam mentor. Ne mogu biti mentor. Mentor je, tačno se zna šta je mentor. A kako birate kandidate u vašem timu? Šta su kriterijumi? Šta je vama najvažnije? Pa nije, da vam kažem. Kandidati se biraju po raznim osnovama. Da li dobro peva, da li dobro izgleda. Da li prosečno peva izgleda fantastično, pa se i Međed nauči da hoda po žici, pa će i on nauči da peva. Da li izgleda peva fantastično, a izgleda prosečno, pa ćemo mu naći stilistu, pa ćemo ga udesiti. Jer danas činjenica jedna, to je ono što gospođa Karleuša kaže u nekim momentima, vrlo čestim, kaže muzika... Se pomalo i gleda. Ne, pomalo, čak gleda i više nego što se sluša. Jeste vi slažete sa tim? Da vam kažem, ja se slažem da je taj vizuelni efekat postao dominantan. Sve je Amerika rekla. Amerika je sve rekla na čelu sa engleskom, jel? Englezi sve diktiraju, po mom. Ali je Amerika sve rekla, ok, izgledaš obnaženo, noge su ti
metar i po od metar i 80 koliko si visok. Ne znam, telo ti je boža, oči, usta, ali moraš pevati. Ako se predstavljaš kao pevač, ti možeš biti starleta, ti možeš biti manekenka, ti možeš biti maneken, možeš biti ne znam šta, ali ako si u branši kojom ide ispred tebe tabla ja sam pevač, onda to moraš odbraniti. A da li je to kod nas u Srbiji tako? U Americi možda mora, ali on kaže, mi smo mali da bi... Ba, dobro, mi smo, znači, mi sebi dajemo previše na važnosti, a u stvari pojedinci su izuzetni i nikad nisu nešto stvorili izuzetno, sem naših odbojkašica, sem ti kolektivnih nekih sportova. Ovi iz pojedinci ode u Manchester pa napravi karijeru. Đoković ode u Monako pa iz Monaka deluje. Ovaj, ne znam, tamo u LA-u igra košarku pa napravi ime i promovišu nas. Znači, ni Tesla nije napravio sve što je napravio u Rusiji. Napravio tamo gdje je kapital, gurnuli Amerikanci kapital i napravio. Tako je, da. Mislim, da ne glorifikujemo stvari, ali to su istine. Možda je preozbiljna tema, hajmo mi prijeniti od čega se živi. Da, da, da. Pevamo pa nastavljamo razgovor. E, daj mi taj telefon, molim. Celu noć sam plakala, plakala.
gospodin Bosanac je sa nama, slušali smo Anu Bekutu. Kako se vi slažete u žiriju? Privatno. Ko se tu najviše sukobljava? Čije mišljenje? Pa da vam kaže, mi se u principu svi slažemo kod cepanice smo. Samo što nismo složeni, nego smo onako nabacani. Tako da se li... Pa dobro, šalim se. Dobra je to jedna fina ekipa, fina atmosfera. Kako se uklopio Đorđe David? Odlično, odlično se uklopio. Žao mi što bi mogo i Jaca još pride doći. Bilo bi onda onako zabava do kraja. Pa gde biste svi seli, nekako onaj stoj, nešto nema veze? Ne, namestili bi se u krilo, nije važno. Kao sredine. Da, što kažu, gde čeljad nisu besna, kuća nije tesna. Ma ja, Aci bi stavili jednu malu stolicu. Ma šta, pa da. Ne bi se on bunio, da. Koliko imate... Aca je moj drug, tako da ga pozdravljam. Da, pa dobro, mi negde svi i gledalci znamo da se vi negde privatno i slažete i družite, a ovo je nešto drugo. Pravi se šov, a i sukob mišljenja. Pa dobro, da kažem, ovo je onako vuče kao onako u jednoj realnoj situaciji u jednoj lepoj kafanici gde se sastanu prijatelji pa onda malo uozbilje priču pa malo opuste priču i tako i to jeste interesant. S tim što nemamo, stvarno nismo imali nikakvih ozbiljnih teških reči sem ponekad negde. To smo zaboravili. Ono loše se zaboravlja, da znate. Kom gradu se najviše radujete? Evo, ja upravo držim telefon od gospodina Bosanca i čitam, ne poruke, čitam gde nastupate. Poruke samo može ove, kako se, jesi uzeo terapiju? Ne, ovo je Džiđa poslala, gde nastupate. Kom gradu se najviše radujete? Pa šta ja znam, meni, da vam kažem, ja ne idem tamo u turističku, možda Čikago, tamo ima najviše prijatelja i poznanika i kaže da je to najveći grad Srbije i Balkana. Nije samo iz Srbije naroda, nego ima je strašno puno i iz Hrvatske, i iz Bosne, naročito mojih Bosanaca i tako. U svakom slučaju se radujete posle 30 godina. Mislim, po tim podrazumevam sve tri nacije, je li? Naravno, tako je. Balkan. Jeste. Mi ne odvajamo. Čikago, radujte se, gospodin Bosanac, zajedno sa Džiđom i sa Arminom dolazi u vaš grad tokom decembra meseca. Također, tu je St. Louis, imamo i Denver. Tu se radujem, tom St. Louis. St. Louis. Ne bi li malo što vidio nešto malo od tog iskonskog i čuo malo tog džeza, možda, ako bude prilike. A San Jose? Pa šta ja znam? To tamo beše ta ona neka Alamo država, tamo ona neka, kako beše u San Joseu, neka... Nikad bila nisam. Alamo, onaj film, onaj nešto sa Meksikancima, kad su se potepali. Da, pa da. Kad su se potepali Amerikanci. Vidjet ćemo kako će... Davy Crockett i ono društvo. Ne znam, možda grešim, otkud znam. Vidjet će vas i Jacksonville također. Da, tu sam razdragan. 14. decembra. Razdragan, tu je već u formi. Ako ne odem, tu propala mi je turneja, jeste. Šalim se, ma bilo, zna Nermin i ja ga pozdravljam ovom prilikom. Ako gleda, pošto je kod njih sad sabah. Rano je, da. Sabah, što kažu, sabah zora ili rano ujutru. Pozdravljam ga, pa eto Nermine. Vi tamo obezbijedi prevoz i nešto za prevoz. I nešto za prevoz, da. U Americi smo mi jako gledani, možemo slobodno reći da smo u dijaspori prvi na listi po gledanju, što bi se rekli. Bravo, čestitam. Često pišu i često vas žiri negde, kao članom žirija, komentarišu. Jeste vi nekada naišli na neki komentar koji vam onako nije prijao, pa i da ste se možda zapitali da ste tako smeli da reagujete. Ne smeli, nego da ste možda tako trebali da reagujete. Ja ću vam nešto iskreno reći. Suviše sam ja mator, ili imam dovoljno puno godina da bi se ja bavio čitanjem komentara ili nečeg. Ja nisam ušao, malo pre sam rekao, zbog toga da bih širio popularnost. Meni prija, moram priznati, kad odem na ulicu, prija mi kad odem u Bosnu, prija mi kad odem u inostranstvo, kad ljudi me sretnu, pozdrave, potapšu. Nisam, Boga mi, sreo da mi je neko u lice rekao, e bre, šta uradi s ovim djetetom ili nisi fair. E sad, komentari, ima razni ljudi,
Nisam ja svestan sam toga da nisam svakom simpatičan, da moje upadice nisu dovoljno možda i smešne ili zanimljive, a možda su nekom jesu. Ali ja suviše je kasno da bi gradio iz početka neku priču novu. Da, lepo ste rekli da bi se bavili sada ko šta misli. Da vam kažem, imate ljudi. Narodu je najteže ugoditi. Danas ove društvene mreže omogućavaju, ajde da budem iskren, svakom bolesniku umnom da se istrese i kaže sve šta mu pada na pamet. Krivu drinu, Boga mi niko ne ispraviš. A da li vi koristite društvene mreže? Ja ne. Dakle, samo su lažni profili. Ima jedan profil Instagram koji vodi jedna devojčica iz Beča i ona me je pitala da li ona to može. Što rekom, i ako ti kažem da ne može, ti ćeš voditi, pa vodi. I ona to, Điđa pregledava to i kaže da je to dosta korektno. Ali ima više profila? E, to ne, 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 sigurno ne. To su sve lažni profili, čisto da znaju naši gledalci. To mi je Điđa rekla isto, kaže imaš, pa kače vijesti na mene, pa kače, verovatno moja popularnost, ne bi o sebi, ali mislim, moja popularnost je prosto tako. Premašuje sve granice. I moja očekivanja. Ali pazite, gospodine Bosanac, vi se ponašate sasvim normalno, u smislu, idete u prodavnicu. Ja idem u prodavnicu. Pa ja sam srela. Kakva bi ovo zvezda bila da ide u prodavnicu? Znate ko je divno rekao jedne godine? Znate, uhvatilo ono pevače, ovi vaše kolege, pa ono, kuvamo u kuhinju, pa onda ova kuva, ona stavila kecelju, ona uzela vajđa. Sve kuvaju, sve domaćice. I zovu Vesnu Zmijanac. Kaže, Vesna, dođite skuvati. Kaže, Vesna, molim, ja da kuvam. Pa ja sam zvezda, meni će da kuvaju. Nemojte da me gledaju. Ja sam joj ruku prvi rekao svaka tiča. Bravo. Kraljice. Dakle, vama kupuju. Ne, ma jok, idem ja u prodavnicu, mene znaju i kod... Sad ću ga izreklamirati, kod Trivuka ide mog druga. Da, ovo je Maja Kriva, kod Maja će na kasu. Da, ali idem tu, to je jedna divna prodavnica gdje stvarno ima 50 kvadrata, ima tičijeg mlijeka. Svega ima. I svi su divni, i prodavači, i gazda, i tu idem često u menjačnicu da menjam ponešto diviza, pošto nema dinara. Slabo se zarađuje. Da, i šalim se, idem svugdje. Kao i sam drugi svijet, ništa. Dobro, da, ja sam negdje i rekla da ste vi omiljeni baš zbog vaše prirodnosti, spontanosti, pravi čovjek iz naroda, nema tu neke sad... Filozofije. Čovjek sam iz naroda. Jel se radujete što sada idete na snimanje? Jel volite tu energiju? Ma drhtim, evo, vi te gledam. Ja gledam na sat, zakasnit ćete i onda smo nas dve gotove ovdje. Niste reći ja Popoviću da je bila gužva. Recite. Da sam krenuo u 8:30. Jutros. Pa često to pričaju, tako da verujem da će poverovati. A Popović ima svoje mišljenja i vi se negde najčešće s njim sukobite oko kandidata? Ne. Popović je, on i ja smo ista generacija. I Popović je, ja sam rekao njemu, daj zovni nekog malo starijeg od nas, da se osjećimo mlađim. Da niste baš najstariji. I jedini ko sa njim, mi smo u stvari, ajde nazovimo tako, aj sad nije to izraz, savremenici i u muzici kad smo počinjali i tako. I nas dvojica jedino možemo da komuniciramo uslovno rečeno na ti, jeli, u obraćanju i fazonima i tako. Dok ovo druga su sve mlađa raja nekako... od nas i onda oni malo izaziru, ipak je on direktor, oni su pevači, skinit će i sa reklame, a meni ne. I onda mislim da taj naš dijalog kad se zakuha nije loš. Naprotiv, jako je zanimljiv. Nije loš i Popović je vrlo tolerantan tip i ono, meni je gotivan do sada. Kad se budemo posvađali, onda ću sve reći šta mislim. Onda ću reći šta mislim, iskreno. A kada vi krećete sa vašim kandidatima?
Kada se vratite iz Amerike? Kad? Ja se vraćam 13. Nema više kretanja. Pa vežbe će kandidati, imaju sami oni, znaju da oni sve to. Pa imaju moje komentare. Pa preko Vibera, preko Skype-a. Ja sam sa njima sve izvežbao već. Sve sam završio. Dakle, spremni su. Sve spremno kao zapeta puška i sve ćemo da ih podavimo tamo kao miševe. Pobedit će sigurno onda neki vaš kandidat. Ja imam pobednik. Ja imam evo, već? Zapamtite koji je danas datum, ja sam rekao da imam pobednik. Danas je 20. novembar. 20. novembar. Kog pobednika? Imam pobednika. Ne može da kaže čovjek ime i prezime. Ne, mogu, ne mogu. Rećete nam ovan kamera? Može. Ne, neću nikome neću reći nikom. Zato što... Je li muško ili žensko? Vanzemaljac. A kako ćemo znati da ste u pravu, gospodine? Pa znaćemo jer će biti ne, njegov kandidat. Ja imam pobednik. Pa imam pravo da kažem da imam pobednik. Ja nisam rekao da je namešten, nego ja smatram da imam pobednik. Tama posla to znaju da... Znate ali već tvrdim, tačno... Tvrdim da će biti pobednik. Dakle, već ste se nameračili na jednom. Da, nameračio sam se da uzmem tu nagradu. Mada on nama kao nagradu? Sponzorima nije dao nikakvu nagradu i možda će se predomisliti. Hvala vam. Ko će biti tu, samo mene to baš interesuje, nekog stylinga, nekog spektakla. Ste to isto zaduženi za taj deo ili samo... Naravno. Mogu zamisliti. Ja ću da ih obučem i sve poskidam. Od glave do pete. Od glave do pete. Moram da vam se zahvalim što ste bili danas. Hvala 3 minuta do 13 časova i pravo je vreme da idete u drugi studio. Hvala. Baš I budite danas dobri prema kandidatima. Mada ste... Mlada ste osoba, ali meni prija vaša pažnja. Da se ja pitam, vi bi još ostali. Ja da se pitam, ja jedva čekam da odem tamo. Je li tako? Da. Da odete od nas ili kod... Ne, da odem od vas. Kako možete, tako je divne dvije. Možete mi biti čerkice i vi ste divne osobe jedne i meni je ugodno bilo sa vama. Tako i nama također. Hvala na pozivu. Srećen put, lepo se provedite, pozdravite Džidžu. Doneću vam nešto iz... Dogovorili smo se mi šta mi tražimo. Šta ste tražili? Pa ne, čujemo sad ovako. Nemojte zezati. Ono, x. Nu. A to ono što... Što je tamo jeftino, sve jeftino, ovo skupo, neće naplatiti. Amerika je obećana zemlja. To je to. Hvala vam mnogo. Hvala i vama. Ostanite, poštovani gledalci, uz nas. Slušamo numeru od Snežane Đurišić i nastavljamo sa Grand Magazinom.